su moja, imam je! Ole, dao sam go, Neymar, dao sam go, brati, prvi go, ja dao prvi go, to je udar. Smiri se, konju, jedan rutavi, kosati, zarasli, neobrijani majmune. Vidiš u čiji si gošu prolopku djebem te lupa? Je vidiš? Tamo je njihov go, ovo je naš. Volu jedan nošiša. Slušaj, sad ću ja sred, nije problem. Zabijem jedan i izjednačim. Dalje ćemo skontati posle. Ej, vas dvije. Jel možete da uradite nešto za mene? Bio bi vam mnogo zahvalan, ako znate na što mislim. Slušajte, kad vam dam znak, vi ćete da... Ej, Sudija, halo, Hyundai, Sony, Mitsubishi, Toyota, koji, pazi, vidiš ne dije tamo, dobro ja, nego, slušaj, možda mogu da ti sredim samo, znaš, ako i ti mene mi nešto možda da središ, sad, ako nije frka. Hoću da upozna Brazilka sa veliki guz, to treba. To, brate, sad ću ti ja sve objasniti. Penal! Daj, kakav penal! Halo, kakav penal! Bio 5 metara, odjek je Sudija, 6 čorav i majmune 1.